Evo, dakle, dolazi nam iz Vršca, iz grada poznatog po vetru. Košava kad ulje u Vršcu, nije sve jedno. Aleksandra Čorba, Sreća moja, Silvana Armenulić, prva pesma. Imala sam jednu ljubav, on je bio život moj. I sada još druže čuvam, što sam sa njim nabrala. I sada još druže čuvam, što sam sa njim nabrala. Dobijemo još jednu šansu preko žirija Grand Produkcije. Oni poništavaju ovih šest, ne? I daju je priliku da otpeva još jednu pesmu. Ne znate koja je pesma? Ova nebesnice Veseljak. Veseljak. Da vidimo da će biti Veseljak. Ove noći moje zlato lutuje. Tako je. U kafani sve do zore lupuje. Ove noći moje zlato lutuje. Četiri ne. I na kraju dva da, četiri ne. Dobro. Ima nade, ima nade, ali ne znamo gde je Popović, mada ne znamo ni gde je Snežana. A evo su. Ne, imam jedno pitanje za Snežana. Šta vi radite ispod patosa? U specifičnom ste položaju bili. Jesi vi ljubite dole? Jesmo, imate nešto protiv našeg položaja. Pa ne, samo mi je izgledao specifično. Svašta smo onak nešto ispod stala radili. Pa, samo pitam. Ispričat ću ti posle kad bude pauza. Verujem da je Meni Saši je bilo super. Meni je delovalo da ste se ljubili. Pa vidi kako je nasmejan, veseo, raspoložen. Obriši malo Karmin salu. Ide ona dalje, jel da? Ne. Ne to, stoji da, to stoji da, mi smo joj dali šansu za drugu pesmu. Poništavamo glasove, pa ćemo da odlučimo li ste vi dali dva da i tako imamo je prava da odlučimo. Tako ali, pošto vi niste slušali, nego ste nešto drugo radili ispod stala. A pa nismo mi, nama uši nisu bile zapušene. Nešto drugo je bilo. Sve drugo može, ali uši su tu uvek, u svako doba. Izvinite, što vi ne možete sada ni da se poljubite nisakim zbog stvarno, te. Jelena, kako imaš crne misli, ovo je strašno. Ne, nisu crne, to su divne misli. Moguće. Da, imaš pokvarenu maštu. Pogledajte šta mi piše na majici, pervert. Jel znate šta, u stvari ti Saša znaš šta to znači. Ali nećemo ošto u tome. Ana Bekuta, da čujem, što si dala da? Da biste ti i Snežana prestali da se ljubite i da se uključite u emisiju. Ovo je stvarno, ovo je... A jesi li ti to ljubomor nanči? Ne, samo sam htjela da budete, mislim, tu da posmatrate pa šta se dešava. Tu smo mi, nismo ni... A bili ste ispod stola? Milutine Mrkoviće. Sumnjivi ste. Šta, pa priznali smo šta je problem. Vaša gospođa takođe ima pokvarene misli. Naravno. Ana, ja sam tebe stvarno smatrao za ovako jednu... A šta sad je ne smatraš? Devojko, izvini, ovo nema veze s tobom, samo ti uživaj tu. Dobro, da mi odlučili. Pa sada što si dao, da? Nije on dao, da. Ne, Marija, dođi Marija. Dođi, Marija. Maro dušo... Sad će Maki da nam Kaže da smo se dogovorile. Ana i ja smo se dogovorile da smatramo da nekako ste vi merodavniji da odlučite. Da odlučite ovoj kandidatkinji. Šavali, izvoli, brzo. Mi večera sve dobre ribe puštamo. Pa ne bih ja imao komentar ovog puta, mene zaobićite. Dobro. Jelena? Kako se zoveš? Aleksandra. Evo i tebe da čujemo. Aleksandra, kao ja, samo žensko. E, Aleksandra, nisi bila dobra. Ovo nije bilo dobro. Kako? Ćao, Bela. Evo, rekla ti je Marija. Ćao, Bela, i to otprilike to. Dejane, kratko. Promašena tema. Promašena tema.
I šta ćemo sad? Sjećam se kad si bila u Vrsu na audiciji, kako je bilo ono publika, navija, ludilo, sve, ali veruj mi, ja sam ti dao prolaz za drugu pesmu, ali stvarno nije bilo dobro i moram... Hvala. Ipak ne.